Gospodine Čelar, ovde ste nedelju dana, dobro ste startovali, vi ste prošli put i obrazložili kako je sve to bilo, ali svakako dobro za nas sve. Imali ste priliku da ovih dana igrače dobro upoznate i evo, čeka nas jako težak meč protiv Radničkog. Da, upravo ste, pre svega pozdrav za sve prisutne. Jedna nedelja trenažna je i za nas. Ja sam, moram to da kažem, više nego pozitivno iznenađen, pre svega kvalitetom igrača, koji do kraja nisam ni mogao da znam dok ih nisam trenirao nedelju dana. Velika grupa je na nivou Superlige, to ja mogu da kažem, jer sam trenirao superligaške ekipe u proteklih 10 godina. Jedna zdrava svlačionica, zdrav ambijent u klubu, taj prvi krug upravljanja, to je stručni štab i ekipa, funkcioniše besprekorno, zdrava komunikacija, ljudi iz kluba, mala administracija, ali vrlo sposobna, su svojevrsna podrška svakog dana. I ja sam veliki optimista što se tiče onog bitisanja Radničkog iz Pirota ove sezone u Prvoj ligi Srbije. Čeka nas sutra utakmica protiv renomiranog protivnika, ekipe koja ima veliko ime, međutim koja traži svoj put. Proteklih godina su bili u Prvoj ligi, mislim da su i jednu sezonu bili u Trećoj, međutim klub sa velikim ambicijama koji ima kvalitetnu ekipu i sigurno velike ambicije u ovom takmičenju. To ništa ne znači nama specijalno, mi protivniku posvećujemo vrlo malo vremena u smislu osnovnih informacija u vezi sa njihovom igrom i formi u kojoj se nalaze. Međutim, jedna utakmica protiv Zemuna može da bude skroz drugačija sutra ovde protiv nas u njihovom pristupu i onome na šta će oni ličiti, to je relativna stvar. Ono što je za nas bitno, što je za mene bitno, za stručni štab, je kako mi funkcionišemo. Znači, sva pažnja je okrenuta našoj ekipi. Mi smo odradili trenažnu nedelju u nekom modu koji već postoje kod Marka i kod Ćire. Naravno, bilo je dosta detalja koje sam ja doneo i oni su u vezi sa taktičkom disciplinom, pre svega sa nekim navikama koje probamo u hodu da menjamo i da budemo još profesionalni obavezama na terenu. Šta to treba da nam donese? Pa ukoliko pristup bude iz prethodne utakmice, treba da nam donese to da još izgledamo kompaktniji, stabilniji, takmičarski kao ekip. I ja bi želeo zaista da mi idemo tim pravcem, da pravimo rezultat svake nedelje, da budemo minimum u istom pristupu i da budemo još kvalitetniji u stvarima koje prikazujemo na terenu, a vidjet ćemo koliko će nam to bodova i rezultata doneti. Pa eto, mene toliko za početak, pa možete da me pitate konkretno u vezi sa ekipom. Svaka utakmica je priča za sebe, tako da i ova koja dolazi, da li ipak protiv Radničkog imate možda nešto drugačiji pristup, ili kao što je i prošli put bilo da se počne od odbrane, igra ofanzivni fudbal i da se šanse stvaraju? Evo, ja možda to nije preporučljivo da trener priča, međutim, vi o ekipi, o tome šta će se dešavati. Međutim, u ovom vremenu interneta i mi dobijamo snimke utakmice posle jednog dana, analiziramo i nema tu tajni. Ja klubove koje treniram i koje ću trenirati u budućnosti, pripremat ću ih kao da su to najveći klubovi na svetu. Što znači, ono šta radimo mi i kvalitet koji imamo, uvek verujem da je dovoljan da se pobeđuju utakmice. Znači, ne prilagođavamo se protivniku. Kad sam bio trener Bačke, nisam se prilagođavao sa svojim stručnim štabom ni Zvezdi, ni Partizanu, Vojvodini i velikim ekipama iz Srbije, tako da nećemo se prilagođavati ni Radničkom, ne zbog toga što ih ne poštujemo kao ekipu i klub, već zato što više poštujemo i verujemo u sebe. To će biti ono što ste videli,
Mi želimo da imamo kontrolu nad utakmicom, mi želimo da mnogo puta dođemo u završnicu, da napravimo mnogo šansi, vidjet ćemo, znati sami, efikasnost varira. Naši igrači su sposobni da daju golove, naši igrači su sposobni da se kvalitetno brane. U meri u kojoj je to, vidjet ćemo sutra na utakmici, ja verujem da bi ekipa trebala da se pomera ka napretka još višem nivou i profesionalizma i prezentaciji i svega onog što se dešava i da mi što više ličimo na ekipe iz Super lige i da naravno po ambiciji kluba završimo u gornjem delu tabele.